Gospodine Stankoviću, možemo kažemo da je bila dobra utakmica. Vranjanci su nas iznenadili. Mlada poletna ekipa, dve mlade ekipe, 4-3 na kraju, ali dobro je. Iz utakmice u utakmicu će ekipa rasti. I kao ekipa i ovi momci pojedinačno, jer se radi o mladim igračima. Pa jeste, nego se loše uđe u utakmicu i onda imamo problem. Mi smo ovu ekipu dobili u Vranju 6-1, a sad kući imamo problem. To je samo problem u glavi. Loše se uđe u utakmicu, mislili smo da ćemo lako i zato je to tako. Ekipa Vranja, mlada ekipa, vidi se da se radi, znači jedan pun pogodak za Vranje, za futsal u Vranju. Može samo da im koristi, jer imaju veoma, veoma mladu ekipu koja već stasa u jednu ekipu koja će naredne godine praviti problema i ostalim ekipama. Konstatovali smo da do kraja prvenstva, s obzirom da nemate šanse za prvo mesto, da će svaki meč upravo biti to ulaganje u porast neke forme. Tako je, ali moramo mnogo bolje pre svega da uđemo u utakmicu, da bi mogli da pokažemo ono što znamo. Ova ekipa može mnogo više, ali slobodno mogu da kažem da ova pobeda za mene je ravna porazu.